Deste vre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL. Mi ćemo danas igrati malo Skyblock. Hajde da vidimo šta smo mi to radili u prošloj epizodi. U prošloj epizodi je bilo mnogo manje ostrvo, znači sad je mnogo veće, proširili smo ga znatno, znači krećemo ka onom tamo ostrvu. E, šta to ja vidim tamo? Čekaj. Šta je to tamo, čovječe? Jao, gledaj ga zombi. Pa gdje ću tamo, čovječe? Tamo ima zombija. Čekaj, ajde u ovoj epizodi još malo da proširimo ovo ostrvo. Otišao bih najradije kad bude dan tamo. Ne! Što to gori? Neće valjda tabla da mi izgori. Nemoj rad na tablu da mi izgoriš, molim te. Ne! Što to gori, bre? Jao, što je ova lava opasna. Čekaj, zapalit ću kosu. Zapalit ću kosu, čoveče. Čekaj da vidim da li je preblizu. Okej, ugasila se. Na vreme sam zvao vatrogasce, tako da se vatra ugasila. Šalim se malo. Okej, danas ćemo kupiti malo ovog kamenja, malo više, da bih proširili ostrvo. Čekaj, mislim da nije danas, nego noćas ćemo skupljati kamenja. Jedva čekam da odem do onog ostrva tamo, gdje smo malo pre vidjeli zombija, da vidimo šta tamo ima. Ima još jedan kovčeg, vjerovatno nešto ima u kovčegu. A možda je samo i varka, možda nema ništa u kovčegu, možda bude samo kovčeg, ali dobro. Za sad volio bih da uzmem samo i kovčeg da ga postavim ovdje, jer za kovčeg mi mnogo treba drveta, kao što znate. Čoveče bre, dokad će ovo kamenje da upada tamo. Tako je bre. Ajde, cepaj ga. Cepaj ga mile. Da li imam ja dovoljno mišića za ovu igru, čoveče? Za kramp trebaju mišići veliki, mora se ide u teretanu, ne može bilo ko da radi s krampom, čovječe. Čekaj, uzeli smo 15 komada, ajde da proširimo još malo ovo. Ja bih najradije proširio ovdje oko drveta, jer kasnije kada budem uzimao drvo, ne želim da mi drvo spadne dole kao što sam doživio u prvoj epizodi. Okej, to je malo prošireno, ajmo još malo ovdje. Pošto mašina koju smo napravili radi non stop, znači non stop ćemo imati novog kamena, samo će biti mnogo teško jer non stop moramo da radimo. Znači non stop moramo da radimo ovdje da kopamo. Okej, samo da vidim, ovaj kramp mi je pri kraju, čoveč, ne mogu da vjerujem. Ali dobro, samo da vidim da li imam drveta, da li sam ostavio dovoljno drveta za kramp, jesam. Super, čak imam i za dva krampa. Ali ne znam, vidjet ću da li ću da napravim dva krampa ili kramp i mač, pošto primetio sam tamo da imaju zombi. Čovječe, možda oni nekako mogu da dođu ovdje do mene. Mislim, kasnije kad budem napravio putić do tog ostrva, možda budu mogli da pređu vamo. Pa komu ga zna kako da se bijem sa zombijima, nego sa mačom. E, čekaj, treba mi jedan kramp. I to odmah. E, čekaj, mogu napraviti kameni kramp. Yes, bre. On će biti mnogo jači i brži od ovog drvenog. I čekaj, možemo da napravimo još malo štapića. Drvo ćemo ostaviti ovdje. Pošto je drvo neverovatno potrebno u ovom Skyblock preživljavanju. Učuća za koliko da bacim ovu lavu. Moram malo biti oprezni. Moram malo biti oprezni. Nisam primetio da imam kamen kod sebe. U stvari, nisam se sjetio da mogu da napravim kameni kramp. Vidite koliko to brže ide sad, nego mi mnogo kamenja ode tamo u lavu. Ali šta da radimo? Nećemo se buniti, radit ćemo kako mašina zahteva. Ali kasnije ćemo da vidimo mašino da li ćeš ti tako da stojiš. Samo dok dođem ja do malo nekih ruda, dok se dovatim nekog jačeg mača i tako tih stvari. Ali dobro, za sad imam kameni mač i kameni kramp. Što je fantastično. E čekaj, imam 18 komada, 18 komada. Ajmo da proširimo još malo ovo ostrvo. Za sad je baš i šire. Na početku smo samo imali ovaj dio ovdje od trave. Znači, a pogledajte sad, neverovatno. I čekaj, ajmo da radimo na ovom mostu ovdje. Okej, ići ćemo da skupljamo tamo kamenje. I ovdje ćemo praviti most do ovog drugog ostrva tamo. Jer ko zna šta ima u tom kovčegu, možda je neka hrana, možda neko seme, ko zna šta je već unutra. Opa, jel nam nestalo kamena, jeste. Ajmo, moramo da se vratimo po još kamena. Po meni je mnogo zanimljivo
ovo skyblock preživljavanje. Slično je onom preživljavanju, ali malo je zahtevnije. Znači moramo mnogo više paziti, mnogo je više zeznuto onako igrati igru. Ajde bre. Kada sam počinjao da igram ovaj skyblock, mislio sam čoče kako mogu ovdje preživjeti. Ovo je samo jedno obično ostrvo. Ali kada sam otvorio ovaj kofer ovdje, unutra sam našao potrebne stvari sa kojima mogu napraviti mašinu za pravljanje kamena, a to su lava i voda. Ajde bre. E, čekaj, jel ovo svanjava? Joj, to bre. Pukni zora, neću kući skoro. Kako peva onaj, kako je onaj cijeloj pevač, ne mogu sjetim sad, Topalko. Pukni zora. Opa, koliko smo uzeli kamenčića? 22. Ne, sad će da bude 22. Okej, ajmo još malo da produžimo ovo ovdje. Nadam se da ću imati dovoljno da produžimo ovaj mostić ovdje. Okej, samo da provjerimo da nema ko tamo na ostrvu. Jer bit će problema ako bude, ja ne znam kuda bežim čovječ. Enega kriper. Maleni kriper. Maleni kriper je tamo. Opa, samo da vidimo. Čekaj, ja ne gledam uopšte da li prilazim ostru, doći kriper, ubit će me. A, ima još mnogo do onog tamo ostrva. Samo da ne padnem ja odavde, čoveč. Ako padnem, nagrabusio sam totalno. Moram da budem skoncentrisan maksimalno. Ajde bre. Ajde. Čoveč, koliki most. Ajde, stavimo još ova tri. Pa moram dalje ići. Moram dalje ići. Jer verovatno ima nešto u ovom koferu zanimljivo. Ajde bre. Okej. Sad ću da vidim. Ajde da nakupamo još 15 kamenčića. Ja mislim da će to biti sasvim dovoljno da dođemo do onog dela tamo. Ali mnogo je uško tamo i mnogo zeznuto. Treba nekako da odradim kripera, što se kaže. Ono žargonski rečeno. Znači da ga nekako zeznem, da ne opali slučajno. Ako opali, ode mast u propast. Ono ostrovo će da nestane, a sa ostrovom nestaće i kovčeg. A ko zna šta je u kovčegu? Ko zna, sigurno nešto dobro što će mi mnogo značiti u budućnosti. Tako da, imat ću veliki problem što se tiče kripera, ali probat ću nekako. Morat ću nekako da ga zeznem. Nije kriper valjda pametniji od nas. Sad ćemo da vidimo ko je pametniji. Ajde da uzmemo 20 kamenčića da se ne vraćamo za svaki slučaj. Koliko je moćna ova mašina, mnogo je prosta, a mnogo moćna. Opa, gdje ode kamenje? Tu si. Ajmo da vidimo, gdje je kriper? Kriperu, ajmo malo potrčimo. Čovječe, koliko je rizično ovdje trčati. Čekaj, da vidimo da li mi radi ABS. Radi. Stajemo u mjestu, kočimo u mjestu. Pogledaj gdje je kriper se nabio. Pa šta ćeš tu, barabo jedna, sad ću da ti dođe tamo. Moram ga nekako dovući vamo, bar na centar. Ne smijem tamo da mu prilazim uopšte. Jer je on lud, on je kamikaza. Ajde bre, ajde. Joj čoveč, izgleda opet nećemo imati dovoljno kamenja. E ne, odmah se gledamo. Kriperu, prilazim ti polako. Spremi se za fight. On kaže meni, spremi se da ja puknem. E pa neće moći ove noći, barabo jedna. Čekaj. Čoče, koji će problem da mi stvara ovaj kriper? Pa to je neverovatno. Otkud on ovde, bre? E ne. Jao, fali mi još malo kamenja. E, ali moram ovde proširiti ovaj prilaz. Jer kriper je vrlo opasan. Da je to zombi običan, onaj, ja bi ga nekako zeznuo. Ali, pošto je kriper tu, on je lud, on možda pukne ko bomba, sve da mi raznese i da se pozdravim s ovim skyblockom. Znači, neću moći da nastavim dalje da igram. Mislim, mogu da nastavim, ali neće to biti to, jer nisam uzeo te namirnice koje imaju tamo u tom kovčegu. Te ćeš bre kamenčiću. Ajde, cepaj ga. Opa, koliko li smo uzeli? 4 komada, 5... Ajmo još, ajmo do 10 komada, neće nam više trebati. To će biti vrlo brzo ako ovo kamenje ne bude upadalo tamo u lavu. A neće. Okej,
Ajmo, idemo. I jedva čekam kad će ovo drvo da poraste. Mnogo sporo raste, ne znam šta mu je. A nemam ovdje kosku. Ajmo. Je li creeper tamo? Izgleda nema creepera, čovječe. Otišao. Ja, otišao creeper, super. Otišao creeper. Yeah, bre. Otišao creeper. Slučajno da se ne krije iza kaktusa. I kaktus i on su zeleni, ko zna. Creeper je onako namazan, nije baš prost igrač. Čekaj. Ovako stvari ove da mi ne padnu slučajno. I čekaj, oko ovog kaktusa ćemo da stavimo ovako po jednu kocku. Jer i kaktus kasnije možemo da koristimo u neke svrhe. Da vidimo šta imamo ovdje. Ajde, idemo. Jao, to seme bundeve, lubenicu, obsidijan, ekstra. Ajde, uzet ćemo i ovaj kovčeg ovdje. Ja možemo da ga uzmemo. Tako je bre. Imamo sad dva kovčega. Ne! Juza, koliko padne. Eto, da nisam stavio ovaj kamen okolo, ode kaktus. Super. Sad imamo dva sastavljena ostrva. I čekaj da se nije neko stvorio tamo, da uzmem ja kamen i mač. Ako bude problema, ali nadam se da neće. Čekaj. Ne znam gdje da stavim ovaj kovčeg. Možda mu je fantastično mjesto ovdje. I čekaj, ajde da odložim neke stvari u kovčeg. Kasnije ako slučajno padnem ili nešto mi se desi. Da, imam neke stvarčice ovdje. Okej, to je to. E, pogledajte ovo izgubljeno prase. Prase je se pogubilo kao magli. Šta ti je? Šta radiš? Alo, mora da te konjem. A moram, mnogo si slatko. Ne mogu da odolim da ne uzme meso. Alo bre, stani. Stani dok te jurim.